Izmene i dopune zakona koji se odnose na fizičko-tehničko obezbeđenje lica i objekata bile su tema panel diskusije u Ugovornoj okružnoj privrednoj komori u Pirotu. Učesnici su još jednom informisani o odredbama ovih zakona. Bili su upoznati sa uredbama Vlade Republike Srbije, obližim kriterijumima za obezbeđenje objekata od posebno značaja za odbranu zemlje i svaki privredni subjekat ili svaka institucija i ustanova vezano za nju. Takođe i zakonskim odredbama kako se posle tih uredbi moraju da kažemo svi subjekti ponašati, koja dokumenta trebaju uraditi i koji su to obavezno obezbeđeni objekti od kojih zavisi bezbednost života i rada ljudi i opšte zajednice odnosno republike. Na panelu se govorilo i o promenama u zakonima u oblasti zaštite od požara i zaštite životne sredine. Na kraju krajeva sve ono što nam se dešavalo u proteklom periodu i skoroj požar na Staroj planini nam pokazuje da ovakve panel diskusije treba organizovati nekada i češće, da treba apelovati na ljude da i građanstvo i e, privredni subjekt i rukovodioci, da li institucija, da li firmi, da li preduzeća moraju preduzimati određene mere na zaštiti životne sredine, zaštiti uopšte svih dobara, a prvenstveno ljudi. Svi koji rade posao obezbeđenja za to moraju imati licencu. Križan dodaje da zakon o privatnom obezbeđenju ne obavezuje samo firme koje se tim poslom bave. Kada smo počeli 2013. godina pričamo o zakonu o privatnom obezbeđenju, svi su to smatrali da je to samo naša obaveza kao firmi koji se bavimo privatnim obezbeđenjem. Međutim, to je zakon koji obavezuje sve, počeši od da kažemo, preškolskih ustanova pa do svih ostalih institucija. Armada Security obezbeđenjem se bavi sedam godina. Nedavno je u saradnji sa ZIP centrom organizovala i obuku za posao službenika fizičkog obezbeđenja kao deo projekta Znanjem do posla.